Sad ćemo malo da... Kaži, Pile. Da. Sad ćemo malo da, što se kaže, iz zadruge pobegnemo na jedno drugo mesto. Dobro. Na jedno mesto na koje je ceo svet bio fokusiran tokom ovog vikenda. A to je... Šta? Eurosong! Eurovision! Yes. Yes, Tommy. And Constructa. Here is the Constructa lyrics. Ovo su, ovo je tekst. I know, I know. Izvoli, molim te, daj, otpevaj nam to da vidimo mi kako to zvuči. Pa evo, ja bih ovako. Koja li je tajna zdrave kose Mega Markle? Koja li je tajna? Koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle? Koja li je tajna? Pa kaže. Mislim da u pitanju je duboka hidratacija. Kažu da... Na koži i kosi se jasno vidi sve, recimo tamni kolutovi oko očiju. Ukazuje na probleme s jetrom, fleke oko usana možda uvećana slezinom. Uvećana slezina. Nije dobra, nije lepa. Bravo, Tomi! A umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Svaka čast. Ne, odradi su ono, biti zdrava. Biti zdrava.